Poslednjih nekoliko dana sam bio i na naslovnim stranama istih tih tabloida koji su me optuživali za raznorazne afere u opštini Stari Grad, pozivajući se na izveštaj budžetske inspekcije koje je poslao Vesić Goran u opštinu Stari Grad, koja je mesec dana ovde bukvalno pregledala svaki papir, svaku javnu nabavku, i onda su nam poslali preliminarni izveštaj na koji smo mi odgovorili. U trenutku kad su oni nama poslali preliminarni izveštaj, od tog momenta ti režimski mediji kreću da otkrivaju detalje iz tog preliminarnog izveštaja. I šta se dogodi? Optuže nas za sve stvari na koje smo mi uložili žalbu i koje je budžetska inspekcija prihvatila naš prigovor. Dakle, sve te optužbe u Kuriru i Dnevnom listu Alo su netačne, iz tog razloga ću ih tužiti i siguran sam da ću dobiti sve te sporove.